I pozdrav svima, dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi moji. Danas igramo Storage Hunter Simulator i nastavljamo tačno tamo gdje smo stali u prethodnom videu. Tako da, let's go! Ok, ljudi, evo ga, novi dan, 8 sati i 5 minuta, tačnije 7 minuta. Uglavnom, ajmo da imamo aukcije koje imamo. U 2 sata kreće dobra aukcija sa 5 medalja, ok. U ovom gore gradu nemamo apsolutno ništa. Kao što znate, u prošlom klipu stigli smo do 66.308 dolara. Znači, mi sad trebamo zapravo da sačekamo 2 sata. Ali zapravo, ajde, otićemo na ovu aukciju ovdje, 57 dolara, što je. Nema veze, učestvujemo na tu aukciju, čisto da uzmemo te iteme i da prodamo gore u onaj pump shop, jer u ovom klipu moramo da kupimo kuću. Znači, kako umemo i znamo, kuću moramo kupiti. Tako da, idemo odmah, znači, ovamo na ove aukcije. I znači, apsolutno šta god da dobili u ovom ovdje hangaru, sve nosimo gore. Rare sigurno nećemo dobiti, jer kažem vam, početna je 57, ima samo dve ove medalje, tako da ovo će mi nešto biti jako slabo, ali nema veze. Da, kao što vidite, i pola je već ono instant sale. Kupio sam, ljudi, ovu aukciju za neverovatnih 177 dolara. Ok, ovo je sve instant sale. Au, čoveče. Dobro, 17 dolara. Sad ćemo vidjeti, verovatno ćemo biti svakako ovaj u plusu. Evo ga, ovo 13 dolara. Ništa, to stavljamo odmah ovamo. U kutiju smo dobili. Ovdje neće biti ništa rare, tako da ne znam da li da nosimo celu kutiju da prodamo ili ipak ovu kutiju donesemo da otključamo, pojma nemamo. I verovatno, ako dobijemo opet rare, šta znam, nemam pojma, brate. Sad ću da razmislim dok stavljam ove stvari, da vidimo da li ćemo ovu kutiju nositi na otključavanje ili ne. Ok, za sad smo zaradili, da vidimo, 169 dolara od 177 koliko smo uložili. Dobro, bit ćemo ovdje u plusu. Evo, počeli smo polako da prodajemo stvari u naš pump shop. To je ono što vam pričam u svakom klipu. Znači, jedan dan prodajemo sve iz pump shopa, jedan dan ništa ne prodajemo. Da vidimo, aha, ovo možemo još jednom. Dobro, evo vidite koliko prodajemo vam u pump shopu. Za sad smo zaradili 537 dolara, ali ajde vidimo kad budemo sve ovo ispitali, to jest procenili. Ok, 682 dolara smo zaradili. Ovo je super, jebote. Iskreno, nisam se nadao da ćemo ovo uzeti, ali eto, uzeli smo. Tako da ovo ćemo sve da nosimo ovamo gore u ovaj pump shop, da mi to prodamo, da skočimo malo level. I ovu kutiju ću nositi. Znam da nije unutra ništa ništa rare, tako da i nju ću nositi. Ok, sve smo stavili ovdje u naš auto, nije bilo puno stvari, nisu bili zapravo ni velike stvari, tako da idemo sada ovo gore sve da prodamo. E sad, ići ćemo, znači, u ovaj pump ovamo desno, ovaj bliži, jer nam taj pump shop treba zbog kuće. Znači, mora da budemo ovdje level 20. E sad, da li ćemo biti level 18? Teško, pošto imamo 279 XP-a od mogućih 606 za sljedeći level. Tako da, ajde vidimo kad budemo prodali sve ove stvari, možda ćemo čak i biti level, level 18. I onda će nam trebati bukno samo još dva levela i to je to. Desi prijatelju, evo ti sve ove stvari. Nismo, brate. Gledaj koliko smo malo XP-a zapravo dobili. 444 imamo XP-a. Ok, da li ima ovdje gore neka aukcija da odemo na još neku manju aukciju dok čekamo ovu 2 sata ovu sa 5 medalja? Znači, ovdje u Village People, kad budemo otišli na ovu jaku aukciju što ima 5 medalja, sve što dobijemo, znači, ništa ne stavljamo kod nas u pump shop, već u ovaj prodajemo. Ok, ovdje imamo sve po jednu medalju. Pa ne znam da li da idemo, a? Ajde, otići ćemo, nema veze. Ićemo ovdje, i ovamo jedna medalja i ovamo jedna medalja. Tako da, isto nam dođe, početna malo manje nego ovamo, tako da da pokupimo i ovamo ove stvari. I ja mislim, tamo kad budemo prodali sada sa ove aukcije u ovaj pump shop ovdje, tamo ćemo biti level 18. Tako da, ajmo da vidimo. Dugo nismo iskreno bili na ove sitne ove aukcije, čoveče. Baš me zanima šta će sada da bude ovdje. Dobro, klasika, iskreno. Samo eto što, ja mislim samo što nema rare stvari, a uglavnom je sve ono isto. Ok, kupio sam za 188 dolara. Ovo je super, ej. Ajmo sve ovo da popravimo i da spakujemo lepo. Auto, gle ovo, samo od, znači, od frižid, nije bre. Samo od veš mašine,
smo zaradili 136 dolara, a uložili smo 188. Pa izi ovo. Evo, već smo u plusu, e. Evo, ovo instant sale, ovo instant sale, instant sale, instant sale, dobro. Imamo torbu jednu, 49 dolara. Dobro, ova kutija može da se otvori, tako da taman da vidimo šta se krije u ovoj kutiji. Kao što sam i rekao, znači ne može da bude rare, nema šanse. Okej, to je to. Gdje imamo koliko smo zaradili? 656 dolara. Super, ništa, ajmo ove sitne stvari da poređemo ovde u auto i da odnesemo ovamo u ovaj pawn shop. I taman dok odnesemo ovo i prodamo, idemo na onu jaku sada aukciju. I ja mislim posle te aukcije bit ćemo najverovatnije level 20 i kupujemo kuću. Opet ove stvari mi ispadaju iz auta, ne znam iz kog razloga, ali ispadaju. Opet moram da ih jurim ovde. Okej, ostalo mi je samo još ovo ovde da stavim i to je to. Ja nisam ovo sad lepo spakovao, nadam se da će ovo da stoji nekako. Okej, znači idemo ponovo u ovaj ovde pawn shop da prodamo. Daj, brate, samo da budemo level 18, molim te. S ovim stvarima, što ćemo da prodamo. Ne, seri, ni sad nismo, čoveče, 594 XP od 606. Dobro, nema veze. Ovo su baš slabe aukcije, pa zbog toga. Tako da, ovo je u 2 sata, nije u 1. Pa dobro, dok mi dođemo do tamo, bit će 2 sata. Tako da, i da sipamo gorivo i sve to, znači, lagano. Stižemo na ovu aukciju, gorivo je sipano, idemo sada do ove aukcije. Sada je trenutno 1.22, u 2 sata je aukcija, tako da mi ćemo da stojimo tamo odmah da budemo prvi. Zapravo, mogli bi da svratimo do našeg pawn shopa, pre nego što odemo na ovu aukciju, čisto da vidimo šta smo mi to prodali, koliko smo mi para skupili. 10.082 dolara. 77.000, čoveče! Brate, kad bi prodali sve ovo, to bi iskreno volio, pre nego što kupimo kuću, da imamo 100.000 okruglo, brate. Ali jebi ga, mislim da nećemo. A imamo zapravo još ovde itema. Čoveče, imamo još dosta itema. Ajde ljudi, kupujte mi nešto u pawn shop, molim vas. Sad će i aukcija za 3 minuta. Odmah, sad ćemo ovde, sad ne znam gde će biti aukcija, ovde pravo ili ovde desno. Sad ćemo da vidimo. Evo je 2 sata. Okej, 607 je početna cena. Evo je ovde aukcija, tako da, ajmo da vidimo šta se ovde krije. Pošto ima 5 medalja. Okej! Brate, ovo sad sve treba preneti tamo u onaj drugi pawn shop. Ovo su sve velike stvari. Morat ćemo minimum iz 2 ture da prevozimo u onaj pawn shop. Ali dobro, nećemo se buniti. Ja ću podići cenu za 200 dolara. Ovo 927. Podići ovako, odmah ovako. Znam da će da bude preko 1000 dolara. Brate, i dalje jebote, gle ovo, učestvuju. Jako sam podigao ovoliko, gle. Ode na 2000. Da li je ovo poslednja cena? Ja sam stavio 2047, mislim da jeste. To je to, kupljeno. Hvala puno, prijatno, doviđenja. Okej, prvo što skeniramo jeste mikrofon, koji je rare. I kada se popravi, znači 384 dolara. Sad ću ja ovo na brzinu sve da skeniram. 150 dolara ovo. Ajde da imamo koliko će ovaj 100. 120 dolara, dobro. Military computer, ovo prvi put jebote. Opa, dobijemo sad nove iteme, čoveče. 256 dolara, 147. Android lag, 561 dolar. Koliko ćemo, ne, ovamo ćemo 100% biti sada 20. level. Pogledaj, sve dobre stvari, čoveče. Gledaj, ovo stone grinder. Ovo će koštati 500 dolara, 427. Gledaj, sve rare stvari, gledaj, ovo 355 dolara. Ovo je instant sale. Gledaj, ovo opet rare. 210 dolara. Ajde, ovo nije rare. Ali opet 123 dolara. Evo ga, ovo je rare, 375 dolara, to je to. Gle ovo, brate, arkad, mašina, brate, 382 dolara, još je rare. Evo, imamo patike. Još jedna mašina, brate, mili, koja je rare, 363 dolara. Evo, opet smo dobili ovo, brate, mili, da li u svakom hangaru mora ovo da bude? 211 dolara, ajde imamo ova medalja, 214, ovo će koštati 500 dolara sigurno. Da, 537, dobro, i ovo je rare. 244, bajonet nije rare, 37 dolara, 114, mikrofon još jedan, koji je rare, 372 dolara. Opa, kutija i stolica je rare isto. 246, koliko, 6 dolara. Kutija,
Dobro, kutija ova $100 i unutra, da li imamo nešto? Medaljon, čoveče, perfekt, $511. Ok, njega ćemo odmah staviti u auto. Da, da, ovamo smo lagano, sad 20. level. Ništa, ajmo ovako da nosimo, znači, ove stvari. Da imamo šta je još rare. Ovo je rare. To ćemo isto poneti. Ovo je rare. Ovo što puno košta, to ćemo sve odneti. Pa ćemo da se vratimo po ove sitnije stvari. Mislim, sitnije koje nisu rare. Dobro što ima dosta sitnih stvari, pa možemo da ponesemo sve. Ali opet, svakako morat ćemo da se vraćamo ponovo po ove iteme, jer ima dosta isto ovih krupnih itema. Ok, mi smo zaradili $6,792 sada od ove aukcije. Dali smo 2047, što je super. E sad, ja mislim da ne trebamo više stvari da stavljamo ovde, pošto ja mislim da ćemo svakog sad biti level 20. Dobro, ovo sad pada. Poslije ću to da namestim. Čekaj da imamo što imamo ovde. Ovo što nam je ostalo ovde nije rare, tako da ćemo to doći posle za to. A sad idemo da odnesemo prvo ovo sve što je rare i više od rare. Jao, tamo sam teo da zgrabim da uđem ovamo. Ali nisam uspeo. Okej, ništa ljudi, nosimo gore sve u ovaj pawn shop. To je to, bit ćemo 100% sada level 20, jer su ovo mnogo vredne stvari. Iskreno jedno čekam sad da skočimo level. I sad kad budemo došli tamo, znači i ono, ukoliko bude falilo ono 2 XP-a za level 20. Ja sam takav baksu, brate, vidjet ćete, 100% će tako da bude. Da vidimo, da li ćemo sada biti level 20. Okej, idemo ovako. Level 18 smo. Idemo dalje. Treba dosta XP-a. Ok, level 19. 515 od 711. Joj, koliko nam malo fali, brate mili. Ništa, e sad, da li ćemo skočiti level ako uzmemo sada i one stvari što su nam ostale tamo na... Što nismo uspjeli da stavimo u naš auto. Sad ćemo da vidimo. Moramo da idemo i po te stvari prvo. Pa ćemo vidjeti da ćemo biti level 20. Očekivao sam level 20, ali eto, nismo... Pazi, da smo imali dve legendary stvari 100%, ne, jednu legendary stvar samo da smo imali, bili bi level 20. $81,364 imamo. Znači, bližimo se $100,000, ali ne znam koliko će kuća koštati, ali mislim da neće više tipa od 10,000. Mislim, bar se nadam da neće više od 10,000, ali vidjet ćemo sada kada budemo kupovali. Ovde svakako možemo da kupimo kuću ovu ovamo, znači iza ove. Evo te već 7 sati, moram da požurim ovamo za... Donesem ovu pawn shop. Znači, ostalo nam je ovo. Ovo ćemo urniti ovako skroz do kraja tamo. Ajde, to ćemo posle. Imamo ovaj bajonet. Imamo ovu kutiju koja vredi $100. E, poneću i ovo isto, ovaj fishing bait. Možete mi baš zafaliti ovako malo XP-a i tamo će ovaj fishing bait da popuni to malo što fali XP-a da budemo level 20. Ok, ovo ćemo stavimo ovde. Ajmo ovo da uzmemo, da stavimo ovde. I ovo ćemo staviti, čekaj, ovo ćemo da oborimo ovako. Ništa, opet moramo da nosimo ovo gore. Sad ćemo da vidimo da li smo level 20. E sad, ne znam ljudi, na primjer, ako meni sad nestane gorivo u autu, a nisam blizu pumpe, kako ću da sipam gorivo u autu uopšte? Viš, to je dobro pitanje, a? Znam da imam onaj drugi auto, sad moram da idem do kuće da uzmem taj drugi auto i sve to, ali šta ću radim sa ovim autom, što će mi ostati ovde? Tako da, bolje ja da sipam gorivo, za svaki slučaj. Ja tek sad provalio, gledaj noki što mu vire dole ispod auta. Ajmo sad, ljudi. Poželajte mi sreću da budemo level 20. Jebi ga, ovde nije ništa legendary, niti rare, tako da vidjet ćemo. Ok, ajmo prvo ovo. Bit ćemo, ljudi, bit ćemo 100%. Ok, da, to je to. Ok, level 20. To je to, ljudi. 59 od 767. To je to, bri. 20. level. Ok, sad možemo da kupimo kuću, konačno. Ovu ovde. Tako da idemo odmah do te kuće, ljudi, da kupimo. I odmah ćemo da prespavamo tu. Da, da. E sad, čekajte im samo šta mi se otključalo ovde na level 20. Znači, na level 20 mi se otključala samo kuća. Na level 25 nove aukcije. Dobro. Ništa, ajmo da kupimo ovde kuću jednu, da vidimo koliko ona košta zapravo. Mene to sad zanima. Okej, je li to ova kuća? Jeste. Pa lepa je, iskreno, a ljudi, šta kažete? 10,000 košta. To je to. Opa! Nice, otvorila se odmah vrata.
možemo da se parkiramo. Čekaj, moramo da radimo prvo jednu fotku. Što door block, brate? Ništa, aj stavit ćemo auto ovako ovde. U stvari, udarit ćemo ujutru preko dana, lepše se vidi. Okej, uuu, čekaj, vidimo što imamo unutra, čoveče. Opa, gle ti ovo. Jel možemo da otvaramo nešto, ne možemo ništa. Nije loše, možemo da izađemo u dvorište. Pa isto je ovo. Ovde možemo da sedimo, jebote, samo trebaju one klupe. Ali, hej, iskreno veliko nam je dvorište. Joj, šta bi ja voleo, brate, da imamo ovako veliko dvorište. I ovde možda sedimo, super jebote. Ovo je nice, velika prostorija, TV, ne mogu da gledam. Ne mogu da gledam, okej, ovde ne mogu da prođem. Ovde mogu. Kupatilo, samo jedna WC šolja, pa gde mi je tu škada ili nešto, ništa. Okej, i ovde mi je krevet. Ja ne mogu ovde da spavam. Čekaj, šta, ne mogu da spavam ovde, da sejvam igricu. To je što ću da spavam samo. A, možda ovde. Ovo je još jedna prostorija koja je prazna. Čekaj, me zajebavaš da ne mogu da prespavam ovde. Što to? Ljudi, ne mogu da prespavam ovde, neko već spavao, gle. Posteljina zgužvana. Ne seriš da sam moram se vraćam do moje kuće da bi prespavao. Ajao. Ne, brate, mene oni zajebavaju sad. Sad moram da idem do kuće, do moje one stare kuće. Evo, gore se kuće već prave, gle ovo. A daj, čoveče. Ovo je zaključeno ovde. Možete to da bude otključeno u nekom od sljedećih update-ova? Oni put što je kao zatvoren, kao radi se. Baš mi je krivo što nisam mogao gore da prespavam. Sad moram se cimamo ponovo do village people-a, to jest do ovog starog grada dole. Ej, čekaj da bacim pogled da vidimo da li smo mi imali još neku jaku aukciju, čoveče. E sad, pitanje je, ljudi, da li sad da tryhardamo ovaj drugi pump shop, to jest ovaj drugi deo grada, kako bi kupili kompi, pošto ovamo smo istryhardovali, da kažemo, ovamo ovaj drugi pump shop. Sad, znači, tu smo kupili kuću. Ovamo nam treba level 30, čoveče, za kombi. Okej, da li ima neke jake aukcije? Baš slabe aukcije, čoveče. Dobro, 3 medalje ima. E sad, da li te sve stvari da mi prodamo sada u ovaj drugi pump shop? Znači, u ovaj ovde. Čekaj, to je vest. Okej, mi smo tu level 16, ovde smo level 20. Na level 25 nove aukcije dobijemo, jače ćemo dobiti. Ovde na level 20, možemo da kupimo pump shop zapravo. To ne bi bilo loše, iskreno, da kupimo pump shop. Ništa, ajmo da bacimo pogled za čas ovamo gore. U stvari, ajmo ovako. Učestvovat ćemo prvo na ovu ovde aukciju sa 3 medalje. I sve stvari koje budemo tu dobili, prebacit ćemo to sve, to je prodati u onaj drugi pump shop tamo gde je za kombi. Da dogoramo tu level 20, jer možemo da kupimo pump shop. Znači, ići ćemo tako redom. Znači, eto sad pump shop i sledeće što ćemo kupiti jeste ovaj kombi. Jer imamo dosta para, 72.000, tako da možemo da kupimo i kombi i pump shop. Bukvalno se, jer pump shop u ovom gradu je koliko bio? 2.000 dolara. Tamo može ajde da bude 4, na primjer. Neće sigurno biti više, možda bude čak i 2.500 dolara. Okej, dobro. Ja mi za ovo mogu sve iz jedne ture da prebacim gore u onaj grad. Ali sad ćemo da vidimo. Ova gitara možda je čak rare, nisam siguran, ali legendary nije sigurno. Jel moguće, brate, da za 1756 dolara smo dali za ovo? Brate, baš je mnogo otišla ova aukcija. Ovo je dobra zapravo gitara. Ja sam mislio će bude možda čak rare, ali nije. Opa, dobro. Ništa, ajmo mi da skeniramo sve ovo i da vidimo koliko ćemo da zaradimo. I violinu smo dobili. Ljudi, ovde su bukvalno, znači sve, da kažemo, rare stvari. Pazite ovo, rare, to je jače od rare-a. Znači, baš imamo dosta dobrih stvari ovde. Pogledaj ovo jebote, baš dobre stvari, čoveče. Tako da ćemo gore da skočimo, znači sa, koji smo tamo, 15. level, imamo da skočimo na, sigurno na 17. level, ako ne i više. Da ćemo ove sve stvari da prebacimo ovamo u naš auto, ove sitne. Revolver, čoveče. Koliko će on koštati? 552 dolara, To još nismo imali kod nas u pump shop, iskreno. Mogu bi da stavim to kod nas u pump shop, ali neću, stavit ću gore u onaj. Ovu kutiju trebamo da otključamo. Dobro, ali ima još nešto ovde iza? Ima ovde, čekaj. Stani. Aha, torba samo. Dobro, 67 dolara. Ništa, ajmo ovo da odnesemo. Mislim da može ovo sve da stane u auto, sad ćemo da vidimo. Okej, ajde stoji tu, molim te. Sad, kad bi ovo stalo, bilo bi super. Čekaj prvo, stani, imamo iza još nešto. Legendary katana. Čekaj, ja ovo nisam video, jebote.
1485 dolara. Kod nas u Pawn Shop preko 2000 dolara lagano. Ali nećemo stavljati u naš Pawn Shop, već ćemo staviti, to jest prodati ovamo u ovaj Pawn Shop kako bi skočili veći level, da možemo da kupimo i gore onaj Pawn Shop. Ok, još ovo ako stavimo ovde, bit će super. Stavljeno je sve, ljudi, idemo da prodamo. Valjda mi ove sitne stvari nisu ispali iz mog automobila. Mislim, bar se nadam da nisu ispale ove sitne stvari. Pošto smo stavili, preko smo stavili ove veće stvari, jer desi tako kad stavljate te sitne stvari prvo u auto i onda stavljate ove krupne stvari, desi se da odlete onako oni itemi. Tako da, verovatno nisu. Katanu ne vidim ovde, možda je i dalje u autu, možda i nije, možda je ispala, nemam pojma. Ali uglavnom to nam je legendary, to sad kad budemo prodali, mi ćemo sad pukavno možda skočiti na level 18 čak, 3 levela ćemo skočiti. Čekaj da imamo samo da li sam ja dobro video, sekunda. Znači ovde na vest, znači na level 20 Pawn Shop, ok, a ovde na level 25 nove aukcije. Dobro, i ovamo moramo 5 levela i ovamo moramo 5 levela svakako, tako da isto nam dođe. Ok, moramo da idemo još gore. Ali bolje da idemo da kupimo Pawn Shop, pa onda da kupimo, to jest da dobijemo nove aukcije. Ili zapravo, da li da prvo ove aukcije, čoveče, dobijemo jače? I onda ćemo posle, da, ljudi, ja mislim da ipak bolje da mi tryhardamo ovaj ovde Pawn Shop, da ga napustamo na level 25, da dobijemo jače aukcije i u ovom gradu i onda ćemo lako posle ovamo da napredujemo level jer ćemo dobijati u ovom gradu jače aukcije i bolje iteme i pritom možemo lako posle ovaj level da nabijemo u ovaj drugi Pawn Shop. Da, zapravo, to tako ćemo da uradimo. Ok, ovo ćemo da spustimo ovde. Tako da ovde smo na level 20, znači na level 25 dobijemo nove aukcije ovde. Ok, čekajmo, tu je katana. Ok, da imamo koliko ćemo da skočimo level. Koliko smo dobili XP-a, čoveč. Dobro. I ovo su baš dosta vredne stvari. Ok, level 22, znači dva levela smo skočili. 13 od 882 XP-a. Znači još 3 levela i, ljudi moji, dobijamo jače aukcije u ovom gradu. To jest, zapravo dobijamo ovde, ovde gore. To su ove aukcije ovde. Ove ovde, da. E sad tu imamo aukciju koja je sa dve medalje. Ništa, ajmo dodamo i na tu aukciju, pošto smo sve pokupili odavde. Idemo na ovu aukciju da pokupimo i tu sa te aukcije i da makar nabijemo ovdje još malo XP-a. Jer ko zna, mene baš zanima ovdje na otpad, pošto je ovdje otpad automobila. Ko zna kada budu jače aukcije, ko zna šta će biti, možda budu novi itemi, nije kao vamo u Village People, na primjer. Ajde vidimo šta se ovdje nalazi. Okej, pa ništa preterano, iskreno. Dobro, ovo možemo već iz jedne ture da prebacimo tamo. Pa jeste onaj kontejner gore što se okreće. Je tek sam provalio. Okej, sam ja kupio ovo za 300... ugrabi ovaj čoveče, jel moguće ovo? A ne mogu... Gle! Ma odustani bre čoveče! E, opet sam pobedio ovu. Kako se ovo zove? Kate! Okej, za 454 smo dolara kupili ovo. Ajmo da vidimo. 7 dolara, ovo je instant sale. Opa, je li moguće ovo da imamo i neki jači item na ovakvu slabu aukciju? Super, neću se buniti. Gle, od 3 itema mi smo već skoro duplo u profitu. Samo da ima ovdje neka rare stvar. O, medaljon koji nije rare. Joj, kad vidim ovu loptu, brate, naježim se skroz. Neću ovom da ubacim u auto, da mi ne pobegne. Ok, ajmo da vidimo koliko smo mi zaradili. 1145 dolara. Brate, iskreno nisam se nadao da ću ovoliko zaraditi na ovakoj slabo aukciji. Ova tri itema su me spasila. Ovo je super što mogu sve odjednom da prebacim. Ne mora dolazim ponovo. Nešto štucam, brate, neko me spominje. Ne znam da li se kod vas... još jedna rare stvara. Uglavnom, ljudi, ne znam da li se kod vas isto... kaže to kad kreneš da štucaš da te neko kao ogovara ili te, ili te spominje. Tako se kaže kod mene ovdje u kraju. Ok, ostalo mi samo još ovo da pokupim i to je to. Ništa, ajmo da označimo, znači, ovaj ovdje Pawn Shop. Let's go! Iskreno, dugo nismo bili ovdje na ove aukcije ovdje gdje je ovaj otpad. Nismo imali razloga da dolazimo jer su tu baš ono slabe aukcije. A ovamo smo imali jače, na primjer. Ali nagruvat ćemo i ovdje level, tako da imat ćemo i ovdje mnogo jake aukcije.
Okej, okay, ajmo da imamo koliko ćemo ovaj zaraditi ovde. Okej, okay, 643 od 882 dolara. Ovo je super, iskreno. Znači, još malo i 23. level. Dobro, znači sutra dan, kada budemo prespavali, verovatno ćemo imati neku Village People, neku jaku aukciju. I ovaj, i skočit ćemo level, i bit ćemo level 25, i onda na level 25 ljudi dobijamo, znači, jače aukcije. Okej, okay, kaže, bit će do tier 4. Da, sa 4 medalje će biti. Posle na level 35 sa 5 medalja. Okej, okay, a ovde mene zanima u ovaj deo. Okej, okay, ovde imamo do, u ovom delu imamo samo do 3 zvezdice, a ovde za sad imamo samo... isto do 3 zvezdice. Ovamo ćemo posle kad budemo na level 25 imati do 4 zvezdice. A čekaj, a ovde kad će do 4 zvezdice biti? Na level 25 isto. Ovde smo 47. level, ovde smo ga otkinuli, iskreno sve smo ovo otključali. Ljudi, znači ovu igricu ću završiti sa snimanjem tek, znači kad budemo kupili svaku kuću ovde, znači ovu smo sad kupili, kad budemo kupili ovu kuću isto. Ovaj ovde Palm Shop gde smo sada, ovaj ovde Palm Shop i kombi. I kad nagruvamo svuda 50. level, to je to. Znači, tu prestajemo. Jedino ako slučajno ne izbace nešto, neki update, nešto novo, pa onda krenemo ponovo. Tako da, ja mislim, kad dostignemo maksimum level u sve Palm Shopove, u svakom gradu, da apsolutno nemamo više šta da radimo, ja mislim. Jedino, poslije igramo neke challenge ili tako nešto. Ali, uglavnom, ljudi, ovdje ću završiti video, nadam se da vam se svidio, ako jeste, obavezno ostavite like, sub i kom, a mi se vidimo u sljedećem gameplayu, a do tada jedan veliki, veliki pozdrav. Aj, ćao!